ono što mi već godinama radimo, to je zamena vodovodne mreže. Svake godine uporno po 3 km menjamo i mislim da zato imamo dovoljno vode tokom leta kada svi ostali imaju problema. Znači, mi smo negde oko 13.400.000 dinara iz programa KFE-a potrošili ili utrošili na zamenu vodovodne mreže u 2017. godini. Tu pre svega mislim na dve ulice, Nišku i Stojana Milodinovića, ulice koje su preko 600 metra jedne i druga dužine. I kada kažem rekonstrukcija, to znači ne samo glavna cev, nego i svi priključni vodovi i šahte, znači kompletna rekonstrukcija ovih ulica je završena. Opet smo izdvojili oko 8.600.000 dinara sopstvenih sredstava na zamenu vodovodne mreže u ulicama Partizanska, Momčila Milutinovića, nosioci albanskih spomenica. U skladu sa našom politikom da i grad i selo imaju jednak tretman, negde oko 9.000.000 dinara smo potrošili na sela. Najveća suma je otišla na zameni vodovodne mreže u selu Poljska Ržana preko 1.000 metara ili preko kilometra mreže kroz, uslovno rečeno da kažem, glavnu ulicu u Poljskoj Ržani je izvršeni su radovi. I to je ono, kažem, što je bitno kada je u pitanju 2017. godine i kada je zamena vodovodne mreže u pitanju. Samo da vas prekinem, ta zamena vodovodne mreže je višestruko značajna. Prvo, pijemo zdraviju vodu, drugo, nemate gubitke, instalacija je drugačija, savremena, tako da to su neki elementi koji su veoma bili značajni za samo zamenu. Naravno, mi imamo nekoliko kriterijuma kada se odlučimo za neke radove. Pre svega to je učestalost kvarova. To opet znači da je mreža 30, 40 ili ko zna koliko godina stara i neminovno je ako u nekoj ulici mesečno po nekoliko puta imate intervencije da je jednostavno došlo vreme da zamenimo vodovodnu mrežu. To je jedan kriterijum. Naravno, drugi kriterijum, pokušavamo da uskladimo svoje naše aktivnosti sa direkcijom za izgradnju, odnosno javnim preduzećem za planiranje, kako se sada zove što se tiče asfaltiranja, pa te neke naše planove usklađujemo i, kažem, to su neka dva kriterijuma koje primenjujemo kada se odlučimo za neku ulicu. Pozitivne promene su svakako, i benefiti od toga je pre svega manji broj kvarova i nećemo tretirati naše građane stalnim isključenjem vode i naravno štedi se voda, odnosno imaju više na raspolaganju za naše potrošače. Kad se spoji, koliko je to kilometara? Svake godine, pa i 2017. to je nešto preko 3 km vodovodne mreže zamenjeno. Znači, to je nešto što mi radimo već, ja mislim, 8 ili 9 godina i ako uzmemo u obzir da je negde oko 130 km vodovodne mreže u gradu samo dužina te mreže, mislim da smo mi nekih najmanje 30 km već promenili i da je to sve novo.